I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati Agario. I hajde krenemo. Ovaj server puno buguje. I nadam se da će među vremenu početi da normalno ide. I ne koči. Sada smo poprilično mali, i nadam se da ćemo porasti. Koji je prvi? Aun Anamed Cele. On je prvi. Ovi zeleni čepovi su puno korisni, ali niko ih ne koristi. Neću ja prilazim vamo, jer ima ih baš mnogo. A nas ovi mogu da pojdu. Sada nam je masa 216. 219, 222, 222! Hop. Idemo nas pojed. Da smo već porasli. Sada smo, mogu reći da smo veliki. Još malo ćemo biti, ako Bog da, bit ćemo u top 10. Ovaj može nas pojede, ali se mi ne damo. Kad bi se razdvojio, to bi bilo ekstra. Što baguje, puno baguje, a ne veze. Sada nam je masa 268, povećala se malo pre, tako da krećemo dalje. Sada je 349 jer smo pojeli nekog malog. Hop. Ne damo se. Ovaj ne bi mogla nas pojede, ali mi moramo bežati. I pojela se. Bila je šteta, mi smo sada bili veliki i hajde opet da pokušamo da prijeđemo onaj skor. Sada puno baguje i pojeli su nas i ovaj put. I hajmo još jedno pokušamo, što kažu treća sreća. A može se reći da je treća nesreća. Jebika. Pojeli su nas. Nadam se da ćemo porasti još malko. Mislim da budemo malko veći. Ništa od toga, jer ovaj ljubičasti, kad bi njega pojeli, možda bi nam bila masa oko 100, ne bi bila oko 100, da bi oko 70. Sad bi možda mogli da ga pojedemo, ali ne možemo da stignemo. I pojeli smo mu jedan deo. Pojeli smo ga cijelog. 110 nam je masa. Mi da bežimo gore. Izgleda nas neće danas. Sve nas jedu. Čim porastemo, neko nas pojede.
Ali nadam se da ćemo mi porasti veći od njih, pa ćemo mi njih da jedemo. Ovdje su baš veliki. Ovaj može da nas pojede, ali neće. Prošao nas je. Ovo smo pojeli jer je zabagovalo. Ovo mogu da pojedemo, ovo neće, ne uđe. Da bežimo mi. Ova partija nije toliko loša. Bili smo, sad ćemo još malo u top 10. Ne. Sada je masa 280. I rasprsnuli smo se na onaj čep. Ajde uđemo nekoga. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite subscribe ili like i pozdrav svima.